ljudi, kako ste mi ljudi, šta mi radite ljudi. Evo, još uvijek je vruće, ali sad je bolje malo, sad je ljudi malo bolje nego što je bilo, ali dobro, šta sad, ne možemo mi tamo mijenjati ništa, a dobro, super je poletno nebo kako je, malo, tu i tamo mali oblačići poletu tamo, vidite li to ljudi moji, ko bi to rekao, ljudi moji. Hvala vam što me pratite, hvala vam što lajkate. Šta bi vam mogao drugo za reći, ljudi moji. Hvala na ogromnim podrškama koje mi dajete iz videa u video. Družit ćemo se, ljudi, naravno. Tu smo da se družimo. Biće videa, ne brinite, ljudi moji, samo polako. Malo pomanje, dok su još vrućine, bit će manje. Ja se nadam da će ovo proći, ljudi moji, da ovo neće svako čujete ljude da pričaju, da ljudi pričaju, jer tu su lubenice se prodaju, rado bih vam to snimio, ali ne znam, jel smijem, mogu pitati, drugi put ću pitati, evo, ako želite gazdu ko tu radi, da li smijem snimat, tako da eto, ne želim snimat na svoju ruku, a da niš ne pitam, to ipak neću raditi, nikad niš nisam radio nešto na svoju ruku, tako da neću ni to. Eto, hoću vam se zahvaliti na ogromnoj podršci, već jesam, ako volim, to može meni neko, može meni šta god ko hoće reći, šta se ti stalno zahvaljuš, hoće zahvaljivati, ja sam se dužan vama zahvaljivati, stalno ako treba, često, ali eto, nekad se znam i ne zahvaliti vam se, nekad snimim video, pa eto, ja se ispričavam ako vam to, ako nam ne uzmete za zlo, vi znate da sam vama zahvalan, ne bi ja dostigao toliko subova, ni svega da ja nisam dobar i to sve. Da ne radim dobro svoj posao, mislim posao. Vi znate da ja ovo radim radi sebe, vas. Ja ovo ne radim za ništa drugo osim za zabavu. Da imate šta lijepu prirodu pogledati i šta već snimim. Pa nešto često istina sebe snimam, ali to će se smanjiti da sebe snimam jer mislim da ja nisam bitan toliko da sebe toliko baš snimam. Ljudi moji, to vam je tako ljudi moji. Ja vam se želim zahvaliti, neko zagi Bog čuva, majka Božja, a do idućih videa, mirova sve voli, pozdrav ljudi.